Zašto ste to uzeli? Da me žalu. Da me žalu, uzela sam Tijani, Marini, tvojoj ženi i Andriji. Ako babo umre, s tim da me žale. Lijepo? I šta ste još naručili? Maramicu ne možete naći, ti samo crne bere, ma pokušat ću. I imam peškiri za sve. Sve što sam ti kazao, obučena sam sve. U tome saranite što sam tako obučena, stvarno. Sad što ste obučeni? Zato sam kazao da me prisnim, samo malo gadno stojila pluska neka. To ću ti namestiti tamo. Pa šta imate na sebi sve? Imam sad maramu, šerenu i prusluk crni i rozli bluzu, crni suknju, čarape i crne sandale. To mi je želja u tu da me saranite kad umrem. I brojanicu? I brojanicu. Brown i to da pokažem. Gdje sam metila? Evo. Ovaj brojanicu me metite na ruku kad me prekrstite ruku. Da me ta sačuva sve zlo. To mi je želja. Da ako unuk nemoj da zaboraviš što ti je baba rekla. Što mu je želja kad umre. Baba tvoja je jako te vole sve vas. Dobro? A zašto mi sve ne maramo? Nekako ovo želim. Ovo mi je želja. Nije bila, nije rozla, onako šareno, da je najcrnije. Neću da mi tamo bude crni život. Mislim, to mi je želja. U redu sve? Dobro. Kraj? Kraj. Jeste li živi? Jesam. Znaš, kao da idem u raj. Jedna će dana i to biti. Vidiš moju sestru koja misle da će baš tako otići brzo. Takav je život. Ali ne želite da mi plačemo? Ne. 100 put ti kažem, ti si muškarac
i stariji sin. Mami kaže ni suze ne plače. Dosta sam godina živjela, sve vas volim, doživjela sam da imam pravnuču, da unučade, a da kvari živce i zdravlje, ne. Moje je put da idem i bolje jedno oče naš da moli za moje opraštanje greje. Jel ti jasno? Kaže i mami nikako da ne plaće, niko. Dobro? Dobro. Tako. Idem u raj, mogu da kažem. Može. Zdravo, deco, sretno budite, nemojte plakati. Vaša baba što vas jako voljeli ide u raj i tamo će se moliti Bogu da sve njene porodice stigne tamo. Unučadi, pranučadi, moje deca i svi. Dobro sam izrecite? Eto. I čao. Molit će se za vas puno i čeka vas baba u raju. Verujem da ćete tamo stići. Budite dobri kao vaša baba, puno se molite. Dobro sad? Hoćemo. Još nešto da govorim? Kako hoćete. Tamo će sretni sa dedom vašom koji me raširenim rukom čeka. I on će moliti za vas kao i ja. Jo, a mamo ti to je. Iđem naravno i popio se s ovom belom, kao ona, kako se vi kažete.